ljudi! Danas igramo jednu igru. Ne! Ima engleski. Jep, okej. Jej! Hej svima! Short Steve. 2, 3! Evo ga, neki. Paul se zove ovaj. Ode i on. Ode i debeli. Ode svi. Skateboard. Televizija tu se. Sad će treba čekati. Ja ću malo zaustaviti dok se to ne instalira. Evo je ipak toliko da igra. Sad će. Ja sam. Valjda to znam. Koliko imam godina? Sada smani. Hej! Rasti mani. Evo tamo. Opala. Sad će blokavati jer igra. I believe you. Oh. To. Ne. Ja sad čips. To se nije učitalo. Moraš pojesti par čipsova. A se igra zove Despicable Me. Ako nisam rekao. Ja sam prešao? Nisam. Treba skupiti 35 banana. 65 i na kraju 100 za 3 jagode ove. Već. Ja mislim da malci ne jedu jagode nego banane, ali dobro. Neću se prijaviti. Ajde. 106 banana. Pa evo vidiš preko 100 sam ih osvojio. Čekaj. Evo. Tako ja pozdrav. Evo. Evo jedna. Otrolavamo. Ja imam 50 ovih, ovo košta 20 to. Doći ću. Spra još jedna na. Ništa.
zaplnić. Doćemo do 4. levela i to je to. Možda i na ovom stavlju. Ne. 500 metara, super. Ma glavno, ovdje luđake ove. Čekaj. Moram skupljat jagode. Ne. A, to trebam udarat ove male. Jedan udaren. Erlijekla. Stvarno, prostite ako je televizija prejaka. Ali eto. Abli. To drugi, op. Pesko. A, čekaj, sad se treba namestiti. Je. Ne, kad nisam nogu palio. Ne! A dobro, jedna zvijezdica. Dobro. Htio sam da te pitam za živu ogradu mi treba, ako možda mi daš moment, onaj neki što... Još jedan, ne? A rekao sam 4. Znate. Šta sad radim? Ja mislim da trebam skakat. Treba skakat. Treba ništa više preskočiti ovi tu mali. Eto vidite se puli. 4, 5. Pa nije ovo baš tako teško. To. Marš. To. Ne. A dobro, 2 zvijezdice. Jesam dalje. Onda da riješim 5. Ali nećemo, tu ćemo stati jer ovo već traje 10 minuta i to je to. Bok.